Užasno je. Djeco ne mogu da zamisliti. Ko zna u kakvom psihičkom stanju je emotivno. Pa pogled koliko ti bi bilo teško kad te Mima, kad se raskinuo s Mimom što si poznavao par mjeseci, a zamisli kako je njoj kada je voljena osoba s kojom je osnovala porodicu, dobila decu, planirala i penziju kako će provesti kada je uradio ovo. A treba da bude jaka zbog dece, treba i da skuva i da skloni i da odvede dete u predškolsku i da se susreće svaki dan s 1001 komentarom na ulici i na poslu i da ide uzdignute glave i da se budi za taj posao. Verujem da je grujo 1000 puta gore nego tebi. Pa naravno. Zamisli tek kad izađem i kad treba da obavim taj razgovor s njom, a ona mi ispriča sve te neke detalje i te dane kako je provodila. Provodi ih i dalje. Šta je se dešavalo i kako proživljava to i dalje. Zato sam ja ovo što jesam. Eto, to je moja jedina greška u životu, ali s ogromnom težinom. Da. Ali opet, sve što je ružno mora da se desi da bi se desilo nešto mnogo bolje. Ko zna šta će vam dobro doneti ovo i tebi i njoj i deci. A šta može da donese, šta može da bude to bolje od one ljubavi koje smo mi imali? Onda ta ljubav još nije nestala. Možete da se pomirite i da se sada učvrstite i da se više nikad ne desi. I da živite bolje nego neki par kom se to nije desilo. Ti misliš da je to moguće? Da. Mislim iskreno da je moguće. Ali da ne bude zbog dece, nego da bude zbog... Zbog vas. Ali ti onda ovo više ne smiješ da nastavljaš ni prijateljski odnos, nemam nikakav, nego da se ponašaš kao da je mrtva. I da kažeš jasno i glasno, želim da se pomirim sa svojom ženom, nemojte mi postavljati više nikakva pitanja vezana za Mimu, apsolutno me ne zanima šta je bilo. Ali ja to sanjam u ovom trenutku ne osjećam. E pa... Ne želim da se pomiriš. Ne mogu da lažu. Trebaš. Hm? Onda ne trebaš. Ja ne mogu da lažu. Jesi se osjećao rasterećeno ili opterećeno kad si rekao da hoćeš s njim u vezu, da nećeš više sa ženom? Znaš, kad imaš neki teret pa kao ti padne sa srca. Ili kad ti nešto pa ne, samo nabije ti se na glavu. Ne mogu da kažem ništa u vezi toga, nego mogu samo da kažem da sam